Još samo 5 dana ostalo je u ovoj 2017. Na prvi pogled izgleda da je to kratko vreme za pripremu dokumentacije za odlazak u penziju. Da li je tako? O tome pričamo u prvoj temi. Gošća jutarnja Jelica Timotijević iz Fonda za penziono-invalidsko osiguranje. Dobro jutro, dobrodošli. Jelice, da samo podsetimo, pravo na starosnu penziju, je li tako, do kraja godine imaju muškarci sa 65 godina života, odnosno najmanje 15 godina staža, kod žena je ta granica nešto niža, 61 godina i 6 meseci života i 115 godina staža osiguranja. Znači, to su uslovi za punu starosnu penziju. A ko može u prevremenu do kraja godine? Prevremena penzija podrazumeva godine života i godine staža. I to za muškarce je potrebno u 2017. da imaju 40 godina staža osiguranja i da imaju najmanje 56 godina i 4 meseca života. Za žene je situacija malo drugačija, 37 godina i 6 meseci staža osiguranja i najmanje 55 godina i 8 meseci života. Dakle, to su uslovi da bi neko ostvario pravo na starosnu ili prevremenu starosnu. Za oba ova prava uslovi se menjaju od 1. januara i zato... Za žene se pomera, je li tako, starosna granica? Godine života se podižu, tako da će uslov za starosnu penziju za žene od 1. januara biti 62 godine života. Uslov staža se ne menja, dakle ostaje 15 godina staža osiguranja. I da kažemo da će ovo pomeranje godina života kod žena ići sukcesivno do 2032. godine, kada je zakon predvideo izjednačavanje uslova između muškaraca i žene i od te godine pa nadalje osiguranici oba pola morat će da imaju najmanje 65 godina života i 40 i minimalno 15 godina staža osiguranja. Naravno, mnogi se možda i u ovom trenutku pitaju da li je kasno da se sva potrebna dokumentacija prikupi do kraja godine i zapravo šta je sve potrebno. Kasno nije. Praksa kaže da najveći broj osiguranika upravo poslednjih 15 dana i podnosi zahteve, raskida radni odnos i dolazi u fond PIO, podnosi zahtev za penziju, tako da nije kasno. Oni svakako imaju vremena tokom cele ove nedelje da raskinu radni odnos, da podnesu zahtev za penziju, da obezbede minimalna dokumenta i da ostvare pravo po zakonu koji važi u ovoj godini. S obzirom da je veliki broj osiguranika koji rade baš do poslednjeg momenta, mi smo i ove godine obezbedili dežurstvo u subotu. Znači, šalteri će raditi i 30. Tako je. Sve filijale fonda, službe i ispostave bit će otvorene i to puno radno vreme od 8:30 do 16:30. Moći će da svrate svi osiguranici da podnesu zahtev. Čak ćemo tolerisati, uslovno rečeno, i one koji ne budu uspjeli da kompletiraju. Samo zahtev, znači prihvatat ćete. Tako je. Prihvatat ćemo pa ćemo u januaru kompletirati dokumentaciju da bi im omogućili da ostvare pravo po uslovima iz ove godine. Sad, naravno, ne smemo da zaboravimo da se priznaje samo onaj staž za koji su uplaćivani doprinosi. Kako to može da se proveri? Koliko uopšte ta, uslovno rečeno, procedura provere traje? Procedura provere je minimalna. Svaki osiguranik može da dođe na šalter fonda, odnosno filijala fonda, da podnese zahtev uz ličnu kartu i da dobije uverenje sa svim podacima iz matične evidencije, gde se vidi kada je prijavljen i odjavljen, kada su mu uplaćeni doprinosi, u kom iznosu, da li su uopšte uplaćeni i slično. Osim toga, oni mogu da jednom dođu u filijalu da podignu svoj PIN kod, a zatim da koriste servis, web servis fonda PIO preko sajta www.pio.rs i da neograničen broj puta ulaze da prate svoje podatke. Ono što je mnogo važnije je kada vide da nešto nedostaje, trebalo bi da preduzmu neke korake. Ipak moramo svi voditi računa o svoj radnoj biografiji, da preduzmu neke korake ili ako je
u pitanju poslodavac kod koga rade, da se potrude da dobiju taj M4 obrazac, ili ako poslodavac nije uopšte platio doprinose, da insistiraju ako ne mogu. To u svakom slučaju njima je na raspolaganju i poreska inspekcija, njima je na raspolaganju inspektorat rada. Oni imaju različite instance preko kojih mogu da ta svoja prava zaštiti dok su još osiguranici, znači ne čekajući. I kao što kažete da vode računa upravo o svojoj biografiji. Šta sa onima koji su deo radnog veka proveli u inostranstvu, uključujući naravno i zemlje bivše Jugoslavije? Procedura je ista. Ukoliko je prebivalište tog osiguranika u Srbiji, on će podneti ovde zahtev, a naš fond će po službenoj dužnosti da sprovede kompletan postupak ostvarivanja prava u drugoj državi, odnosno da obezbedi potvrđivanje staža osiguranja u toj drugoj državi ili trećoj, zavisi u koliko država je radio osiguranik. Veoma je bitno da oni napomenu u zahtevu u kojim državama su radili, a fond dalje postupak sprovodi sa onim zemljama s kojima imamo konvencije. Imamo sa 29 zemalja potpisane sporazume o socijalnom osiguranju. A ukoliko je u pitanju radni staž u državi sa kojom Srbija nema potpisan sporazum, onda će morati taj osiguranik samostalno da obezbeđuje penziju ukoliko ispunjava uslove u toj drugoj državi. Interesantna tema je svakako i šta sa onim penzionerima koji su se ponovo zaposlili, da li oni imaju pravo na neki novi obračun? Starosni penzioneri mogu bez ikakvog limita ograničenja da se zaposle, da rade i moraju da imaju najmanje 12 meseci radnog staža, odnosno staža osiguranja po tom dodatnom angažovanju, da bi mogli da podnesu zahtev za ponovni obračun penzije. Naravno, sve vreme dok rade njima poslodavac plaća penzijsko invalidsko osiguranje, ne plaća doprinose za PIO, jer oni kao penzioneri već imaju od fonda plaćene doprinose. Oni sve vreme primaju svoju penziju, primaju ugovorenu platu, zaradu ili već naknadu, kako su, zavisi po kom osnovu rade. I posle godinu dana najmanje mogu da, čak ne moraju u kontinuitetu, nego u zbiru kada budu ostvarili 12 meseci dodatnog staža, mogu da da traže ponovni preračun penzije. I evo, samo za kraj, kada je reč o donošenju rešenja o penziji, koji je zakonski rok? 60 dana je zakonski rok i preko 90% zahteva rešimo u roku do 60 dana, ali uvek ostanu oni problematični gde nije plaćen doprinos, gde imamo inostrani staž, pa se čeka to potvrđivanje, ono čemu smo malo pre pričali, ali u principu to je manje od 10% podnosilaca zahteva. Hvala što ste bili gošći u jutarnjeg programa.